Grad Niš, Dom zdravlja i Centar za socijalni rad su izrodili jednu novu uslugu, integrisani servis, i ta usluga je namenjena ostarelim licima i licima sa invaliditetom, koji su nižeg materijalnog, da kažem, statusa, ili su korisnici novčane socijalne pomoći preko Centra za socijalni rad, ili imaju male penzije. Ova usluga je namenjena tim korisnicima, sve je besplatno i radi se o jednoj vrlo kvalitetnoj usluzi. To nije jedna usluga, to je u stvari dolazak u kuću. I gerontodomaćica, i zdravstvene zaštite, i psihološka i nega, podrška, i psihološka podrška, i pravna pomoć. I ono što se nažalost dešava u zadnje vreme je da bukvalno nema mesta u domovima gde oni mogu da zbrinu te svoje roditelje koji više, a pri tome neće niko ni da čuva ovako, da plate nekome, jer to je nešto što se beži od toga. Ne žele time da se bave. I tu se javlja ozbiljan problem šta sa osobama koje su dementne i čini mi se, ne želim, znaš da ne želim nikad idem iz pozicije ono šta je to što je negativno, ali da ćemo vrlo brzo morati da se ozbiljno pozabavimo time ne pravljenjem vrtića, nego pravljenjem ustanova koje će se na adekvatan način starati o različitim kategorijama ostarelih lica.